Kada je u crkvu ona prvi put unela dete, unutar nje među ljudima koji su tamo neprekidno boravili, sveti Simeon i proročica Ana su bili. I starac uze dete iz ruku Marijinih. I tri čoveka oko deteta stajahu, poput lelujavog rama, toga jutra zaboravljeni u senci hrama. Taj hram okruživaše ih kao utihla šuma. Od pogleda ljudi, od pogleda nebesa, vrhovi skrivahu, rasprostrvši se toga jutra, Mariju, proročicu starca. I samo na teme slučajnom zrakom svetlost je detetu padala. Ali on još ništa nije znao i glasio se sneno, počivajući na snažnim rukama Simeona. A starcu ovom beše rečeno da neće vidjeti smrtnu tamu pre no što sina gospodnjeg vidi. Desilo se. I starac prozbori. Danas, nekada izrečene i sačuvane reči, ti s mirom, gospode, razrešavaš me. Jer oči moje videše to dete, on je tvoje nastavljenje i svetlost, istočnik za idolopoklonička plemena i slava Izraelja u njemu je. Simeon ućuta. Sve ih tišina prekri. Samo eho tih reči doticao je strop, kružio je neko vreme nad glavama njihovim, jedva šumeći pod svodovima hrama, kao neka ptica koja može da uzleti, ali nema snage da se spusti. I čudno im je bilo, bila je tišina, ne manje čudna od reči. Zbunjena Marija ćutaše, kakve su to reči? I starac je rekao, okrenuvši se Mariji. U položenom sada na ramena tvoja, pad je jednih, a uzvišenje drugih. Predmet svađe i povod razdorima. A istim oružjem Marija, kojim će mučena biti plod njegova, tvoja duša bit će ranjena. Ranom svakom bit će ti dato da vidiš šta je skriveno duboko u srcima ljudi, kao nekim okom. Završio je i krenuo ka izlazu, za njim su Marija, pognuta i težinom godina, pogrbljena Ana, ćutke gledale. On je išao, smanjujući se značajem i telom, za te dve žene pod okriljem stubova, progonjen njihovim pogledima, on je hodao po zamrznutom hramu, pustom kroz beli magličasti prolaz vrata. I korak je bio starački čvrst. Samo glas proročice pozadi, kada se razlegao, on je svoj korak usporio malo. Ali tamo nisu njega dozivali, već Boga. Proročica beše počela da slavi. I vrata su se približavala, odežde i čela već se vetar dotakao i u uši pravo prodirao je šum života izvan zidova hrama. Išao je da umre. I nije na uličnu vrevu on, vrata otvorivši rukama, kročio, već u gluvonemo carstvo smrti išao je prostorom bez čvrstine. Osluškivao je, vreme prekinu zvuk. I lik deteta sa sijanjem oko paperjastog temena, smrtnim putem duša Simeonova nosila je pred sobom, kao neko kandilu u toj crnoj tami, u kojoj dotad još niko put sebi ne mogaše da ozari. Kandilo je svetlelo, a put se širio.